Hvala lepo, Lejla. A ja sada malo u biblioteku krenuo. Ima ovde zanimljivih knjiga. A glavni bibliotekar ovog kraja, mnogi će se složiti sa mnom, je Milutin Rašković. Pa hajmo, evo, celi njegove ekipe i gospođe Ljubinke, koja je glavni asistent tu, pa da mi krenemo sa pričom o ovoj neobičnoj biblioteci. Na rafovima su razne zanimacije, Milutine, je li tako? Počevo od pečenja, predjela, ribe, pečenje pre svega vrući, to se slaže sa Lejlom Hot, tako. Kaže, čuo sam da Milutin voli da posluži vruće pečenje, a da se vi borite da bude malo i hladnije, ne mora baš, ili da bude roštilj, tako, ste stalna konkurencija. Ja se za roštilj borim, apsolutno. Da li je tačan podatak da je Milutin zadužen za zapošljavanje, a vi za otpuštanje? Apsolutno. Apsolutno, i zato je Milutin popularniji. I uglavnom zapošljava... Ali su sve njegovi otišli, nažalost. Jel' tako? A kad zapošljava, čujem, mlade i nestručne za kuhinju, a? 3 dana je mogu. 3 dana izdrže i gotovo. Ali ovde ste vi lepo sa porodicom, imate dvojicu sinova, imate 2 snaje, koliko unuka? 2 unukice, 3. hvala Bogu na putu. 3. na putu, evo i Snajke tu, dobrodošla Snajka. Svi zajedno radite, to je porodična industrija. Milutine, zanemeo si, načitao si se izgleda, a? Da. Nije očekivao da ste ovo čuli. U knjigama sve piše, Milutine. Da. Ja sam tamo čitao juče malo i evo, to je tako ispalo. Šala na stranu, jedan od brojni su ugostiteljski i fantastični objekti u Kragujevcu, a jedan od najpopularniji je biblioteka kod Milutina i evo nešto od specijaliteta što ćemo mi probati, ali glavno je pečenje, tako i to vruće, Milutine. Kako treba. A tako je i voleo i knjaz. To je zato što je sve prvo i najbolje počelo ovde u Kragujevcu. Hvala vam lepo. Poštovani gledalci, ovo je kraj današnje